primjer, naše dete neće da nauči da veže patike. I mi nekad reagujemo baš iz tog vlastitog iskustva, iz te neke traume možda, koje vučemo od svoje primarne porodice. Pa po automatizmu kažemo nešto što ne treba, odreagujemo nekako kao što ne treba. Baš kao što su naši roditelji reagovali, a oni su bili na neki način, mogu da kažem, polupismeni, nisu toliko razmatrali o roditeljstvu. To je sad neka nova tematika kad kažemo da roditeljstvo se uči. I mi odreagujemo na neki takav način i naše dete uporno neće da nauči da veže patike. I mi sad trebamo zastati u tom momentu. Trebamo razmisliti zašto to dete tako reaguje na taj način. Pa možda treba preuzeti neki drugi pristup, drugi način. Pa eto da porazgovaramo sa svojim detetom. Pa da ga pitamo, dobro, šta je to tebi toliko teško? Što imaš ti toliku odbojnost? Mogu li nekako da ti pomognem? Na koji način mogu da te naučim? Ukoliko shvatimo da mi nismo ti koji možemo da pomognemo detetu, možda jednostavno u taj moment nemamo dovoljno kapacitete, zauzeti smo poslom, nekim projektom ili bilo šta, pa odstupimo prostor našem partneru. Nažalost, kad je to reč o samohranim roditeljima, nekad to moramo uraditi i sami. Jer dete usvaja onako kako roditelji postupa s njim. Dete gleda, dete je kao sunđer, dete upija sve ono što mu roditelj priča. E sad,